Mi nismo žarište krize, to ljudi treba da imaju u vidu. Kod nas i ako se bude povećavao broj, to će ići po 1, 2, 3, 5 i 10, a ne stotine i hiljade, kao što je slučaj u Kini, Italiji, Japanu ili Južnoj Koreji. Dakle, nismo mi centar krize, dolazi i lepše vreme, ali treba biti oprezan, treba ozbiljno pristupiti svemu tome.